Mislim, čemu sve to? Kad ima svega dovoljno. Evo vidim, kupili ste 10 kg brašna. To vam dosta? Naravno da je dosta. Naravno da je dosta, jer nema potrebe da se gomilaju zalihe, jer neko možda neće moći da kupi ni kilo, ni dva, a kamoli 10 kg. Mislim, čemu sve to?